ali je dorčovska prava. Možda će vam biti interesantno. Verujem da mnogi to i ne znaju. 82 godine proveo sam u mom voljenom Beogradu, a promenio 7 država. Kraljevina Jugoslavija, Demokratska Jugoslavija, Narodna Republika Jugoslavija, Federativna Narodna Republika Jugoslavija, Savezna Republika Jugoslavija, Državna zajednica Srbije i Crne Gore, Srbija. Pa to je verovatno za Vitlija, ali hvala Bogu, ja i to preživim. I evo me pred vama. Veći deo mog života proveo sam od mladosti pa do danas zajedno sa olovkom i sa fotoaparatom. Olovkom je od prvog razreda osnovne škole, možda i ranije, a fotoaparat, ono tamo se okončalo koje sad Tomka koristi, je u moje ruke došlo 1957. godine, pa sad vidite koliko ja imam druženja sa tim Sokočovom. To je za mene bila zabava, razonoda, ali sam vrlo brzo shvatio da čovjek kroz fotoaparat može lepo da se zabavlja, a da na kraju bude i ozbiljan. Pa evo rezultat te ozbiljnosti. Jedna od ovih knjiga, od mojih knjiga je ovdje, da se vas znam, jer ima ih dosta. Olovka mi je bila drugi rekvizit kojim sam na papir stavljao neke beleške koje sam mojim trećim okom već zabeležio, da ne bi zaboravio. I često su me pitali šta to stvarno piše i da nije tih beleški, ni ove knjiga, ove knjige, ni onih drugih mojih knjiga, ne bi bilo pod vama. I sve bi se zaboravilo. I da su ljudi o kojima govorim i pišem postojali, i da sam postojao, zaboravio bi se. Ovako, mislim da postaju knjige kao svjedoci, samo je pitanje da li će imati ko da ih čita. Jednom priliku sam rekao da sam htio da budem fotograf, ja bi imao svoju fotografsku radnju. Što i danas radim. Ja nisam fotograf, ja sam stvaralac u fotografiji. Kad god negde krenem u neizvestnost polazim, ali nosim to Sokočelo. Ne znajući šta će moje oko da vidi, a gde će srce zatreperi da bi ja podigao njega i uz pomoć muze te psihore pritisnuo okidač i napravio sve popise. Eto ta moja izlaženja u nepoznato su rezultat ovoga svega čime se ja godinama bavim. Oko 138 samostalnih izložbi na 4 kontinenta i blizu 400 izložbi kolektivnih također na 4 kontinenta. Jedino nisam bio u Africi. Kada govorim i kada pišem, kada se popišem, želim nešto i da kažem. Meni je jako drago što su ovakve ličnosti, ovakve veličine u književnosti upravo o tome večeras i govorim. Da ja govorim i pričam kroz moje tekstove, kroz moje svetopise. Jer to je i suština svega toga. Jer, kako ja volim da kažem, tekst i fotografija, svetopis koji ne se obraća, ne komunicira sa drugim, je ništa. Ako je ostalo samo u meni i na papiru koji je instrument. I jako sam zadovoljan i sretan što su moje knjige imale prijem kod publike upravo onakav kakav su imali. Jer da nije tako ne bi bio sretan i zadovoljan. Putevi dolaska do fotografije, do svetopisa su čudnovati. Čuli ste, majstori fotografije imali svoju radnju, mi umetnici fotografije lutamo, tražimo i očekujemo da se pred nas
pojavi neki moment koji ćemo završiti. Čuli ste također, jer je to već bilo zapisano u nekim mojim knjigama, da verujem svojim čulima i da ne bežim od toga, jer svih 138 onih samostalnih izložbi, ja na kraju svega toga mogu da kažem, to sam ja. Tako i posle ove knjige mogu slobodno, bez ostatka, da kažem, to sam ja. Jer onaj ko se malo ozbiljnije udubi u čitanje teksta i gledanje svetlopisa, moći će da uđe i u moju dušu. Jer kroz sve to može da konstatuje, to je Boži Vitas. Verujem da će vam biti interesantno. Koji dana kad sam pripremao ovo večer, naišao sam na neke podatke, pa mislim da će biti interesantno da vam kažem šta sam našao od zapisanog, od vrsnih i priznatih umetnika, književnika, profesora i tako dalje. Među nama nije tu odavne u nebeskom carstvu umetnika, a verujem da je sad ovde negde sa nama i da sluša. Radomir Mićunović, književnik, koji mi je jednom prilikom rekao: od pokojnog Zuke Džumhura pa do tebe bolje priče nisam pročitao. To je za mene neverovatno veliki kompliment. Dalje, profesor dr. Zdravko Malbaša iz Novog Sada, kad je video ovu knjigu, napisao je: čestitam na ovom poduhvatu. Ponovo si ušao u večnost. Čist impresionizam. Omaglovita i siva priroda su vrata iza kojih ima dovoljno svetlosti. Iza njih je bremenito sećanje, ljudi, događaji, impresije i trag kojim si prošao i koji je ostao iza tebe. Unutra su, kao kod Andrića, tvoji znakovi pored puta. Za mene lično, gde ćeš veće priznanje od ovakvog nečega, kad je jedan profesor, filozof, umetnik, na ovakav način uporedi sa velikanom Andrićem. Branka Čimović Grčić, akademski slikar, ikonopisac iz Beograda, za ove fotografije kaže da su predivne fotke. Nije čudno što su takve kad ih je svojom umetničkom rukom i okom fotkao fotografski čarobnjak gospodin Vitas. U ovoj knjizi je, pored Vidaka Maslovića, pored Miše, recenzent i moj prijatelj, vrsni svetopisac, kao i ja, kažu majstor fotografije. Da li smo majstori, to nama ništa ne znači, jer nam je to zabava, razonoda i druženja sa ljudima kroz fotografiju. I on i ja imali smo svoj put koji nam je omogućavao da normalno porodično živimo i zarađujemo hleb naš nasušni, a i njemu i meni je fotografija zabava. Dragan Babović, beogradski čuveni advokat. Poznat Vitas je srpski fotograf i pripovedač koji više od 6 decenija svojim radovima obogaćio srpsku kulturu. U najnovijoj knjizi pod naslovom Priče iz Beloznice autor objavljuje pripovetke i fotografije koje su svojevrsno svođenje njegovog životnog računa. I kada piše olovkom i kada snima fotoaparatom, što je činio najveći deo svog života, Božidar Vitas stvara dela koja šire vidike i raduju dušu. Predmet njegovog beleženja je običan, svakodnevni život ljudi koji se bave raznim zanimanjima i neguju zanimljive običaje. Autor će više puta naglasiti ono što mnogi fotografi sve vreme govore, da želi da sačuva dragocene trenutke od zaborava.
moramo priznati da bez takvih ljudi istorija ne bi bila zabeležena. Iako u svojoj bogatoj arhivi ima pisanog i snimljenog materijala koji prikazuje i dobro i loše, i lepo i ružno, on se opredeljuje za publikovanje pozitivnih vrednosti od kojih je i sam sačinjen. Vitasova knjiga sa svim njenim faktorima je zapravo autorov odraz u ogledalu u kome dominiraju njegova uređenja dobrota, dostojanstvo i ljubav prema životu. Od njega nećete čuti kritiku radi kritike, već afirmaciju koja će drugima predstavljati podstrek za život. Cela knjiga prožete pozitivnim primjerima ljudskog djelovanja, ali i blagom dozom humora koji je melem za dušu. Vitasa posebno nadahnjuje svakodnevni život pravoslavlja u kome duhovne vođe prikazuju kao obične ljude posvećene veri. I slikom i reči, Božidar Vitas čuva srpski jezik i pismo, te reč fotografija gde god može zamenjuje srpskom reču sve potpisane. Kada su Petar i Ružica Vitas daleke 1939. godine davali ime tek rođenom sinu, imali su na umu da je on za njih dar Božiji, koji će i za sve druge biti Božiji dar. I zaista je tako i sa ovom knjigom kojom nas Božidar Vitas danas daje. I na kraju, hvala vam na pažnji, hvala vam što ste došli i odvojili svoje vreme da nam uveličate ovo veče, a kada odavde izađete, neka vam duša miriše na proljetni posjedak. Zdravi bili, magde bili!